Ovako, sada rešujemo zadatak koji kaže nejednake stranice deltoida su 2,7 i 3,6 cm i obrazuju pravo ugao izračunati površinu deltoida. Ajmo, ja ću naprzaka da skiciram ovu sliku. Imamo ovako neki deltoid. Nejednake stranice obrazuju pravo ugao. Ovde je kraća stranica 2,7, duže 3,6. Potrebno je da izračunamo površinu novog deltoida, ono što sastavljač zadatka nije razmišljao jeste da možemo ovaj zadatak da uradimo bukvalno jako przo kao life hack tako što uzmemo i dužom dijagonalom podelimo ovaj deltoid na dva trougla e onda će površina deltoida biti jednaka dve površine ovog trougla a s obzirom da je po tekstu zadatka ovaj trougao pravougli njegovu površinu dobijemo tako što pomnožimo prvu katetu sa drugom pa podelimo sa dva, znači površina jednog trougla će biti jednaka 2,7 puta 3,6 sa 2, to sad i nije toliko bitno jer nama trebaju dve površine tog trougla, znači pomnožit ćemo sa 2 i dobijemo 2,7 puta 3,6, dve površine tog trougla su zapravo površina deltoida, a to će biti 9,72 cm kvadratni. Znači, površina deltoida su dve površine ovog trogla. Ali, naravno, najverovatniji sastavljač tog zadatka je hteo da se mi pomučimo, pa da nešto računamo, računamo, računamo i da ga na kraju dobijemo, pa tek onda da se nađe površina. Hajmo i tako. Možda nam se neće priznati zadatak da uradimo ovako prosto. Dakle, ideja ovde da opet posmatramo taj trogo, Imamo dijagonalu D1, to je pravougli trogol i naravno potrebno je dobiti tu dijagonalu kako da je dobivu, pa premjenom Pitagorene terene nad pravougljom trogolom D1 i hipotenuza, pa ćemo imati da je D1 na kvadrat jednako 2,7 na kvadrat plus 3,6 na kvadrat, odnosno D1 na kvadrat će biti jednako, kada se sve ovo kvadrira i sabere, dobit će se 20,7. 25 cm kvadratnika, samo D1 će biti jednako korano iz 20,25, to bi će se da je ta duža dijagonala zapravo jednaka 4,5 cm. I sad kad smo dobili tu dužu dijagonalu, potrebno je dobiti kraću dijagonalu. Za početak posmatamo isti taj trougao i gledamo njegovu visinu. Znači površina ovog trogla koju smo dobili, da je polovina od ovog 9,72, odnosno to će biti 4,86. Istu tu površinu trougla možemo da dobijemo i ako množimo stranicu, odnosno osnovicu D1 sa odgovarajućom visinom H, pa podelimo sa 2, znači D1 puta H, pa kroz 2, odnosno 4,86 će biti jednako mesto D1, pišemo 4,5 puta h pa kroz 2, pomnožimo celu jednačinu sa 2, 2 puta 4,86 je 4,5 puta h, 2 puta 4,86 je 9,72 da je jednako 4,5 puta h, a samo h dobijemo da tako što podelimo 9,72 sa 4 i pošto će biti 2,16. Znači H je 2.16, a dva takva H, jedno H gore, jedno dole, će nam dati kolika nam je D2 dijagonala. Znači dijagonala D2 je 1H plus još jedno, kad saberemo to dobit ćemo D4.32. I sad lagano možemo da nađemo površinu ovog deltoida, koristit će se formulom da je to jednako D1 puta D2 kroz 2, odnosno površina će biti jednaka 4,5 puta 4,32 kroz 2, površina će biti jednaka 4,5, a rekli smo ova 2 kad skratimo sa 2, ovde će biti 1, a ovde 2,16, znači ostalo nam je da pomnožimo 4,5 sa 2,16 i dobit će se i u ovom slučaju da je to 9,72 cm kvadratna. To je to.